Kada je u pitanju treća doza, kada je počela vakcinacija krajem prošle godine, uputstva proizvođača na osnovu analiza koje su prethodno uradili su govorila da je se ova dužina postvakcinalnog imuniteta meri u mesecima. Ono što je do sada iskustvo pokazalo na praktično milionima doza vakcina koje su date širom sveta, da se radi o bezbednim vakcinama, da se radi o efikasnim vakcinama, a dužina postvakcinalnog imuniteta još uvek nije u potpunosti poznata. Međutim, ono što je sigurno i što su pokazala istraživanje jeste da nakon određenog vremenskog perioda je potrebno da još jednom dozom stimulišemo imunni sistem. Čak i u ovom momentu imamo odgovarajuću reakciju imunog odgovora, odgovarajući imunni odgovor ako dođemo u kontakt sa prouzrokovačem da se izborimo, da je sada period da još više ojačamo imunni sistem kako bi pojačali, ojačali imunni odgovor i kako bi produžili tu dužinu postvakcinalnog imuniteta. Sada proizvođači govore da je moguće da će ona čak da traje i godinama, vidjet ćemo, to će protok vremena najpre da pokaže. Tako da prvo bi apelovali ponovo na sve da koji do sada nisu vakcinisani da to urade, jer zaista bez njih ne možemo da uspemo. Mi koji ćemo dobiti treću dozu ćemo ojačati naš imunni sistem, ojačat ćemo naš imunni odgovor i obezbediti sebe i svoju okolinu, ali u toj krajnjoj borbi sa virusom ne možemo sami da uspemo. Znači, to mora najveći broj nas u što kraćem vremenom periodu da se vakciniše. Što se tiče vrste vakcina, i o tome smo pričali, naime, u prethodnom periodu mnoge zemlje nisu imale dovoljnu količinu vakcina istog proizvođača, su već kombinovali i u prve dve doze različite proizvođača i praktično sve te kombinacije su u nekoj od zemalja već primenjivane i pokazalo se da su sve kombinacije bezbedne. Što se tiče treće doze, generalni je stav da je bezbedno bilo kojom vakcinom, sa jednim izuzetkom što smo već naveli, ukoliko ste primili vakcinu ruskog proizvođača, koji ima dve komponente, prvu i drugu, da ukoliko se odlučite da i treću dozu primite istog proizvođača, to bude prva komponenta. Sad praktično u imunologiji je generalno godinama bio stav da je najbolji imunni odgovor ukoliko se vakcinišete i istom vakcinom koju ste dobili i prethodno, ali sada je pokazano da ukoliko vam izbori ne bude ista vakcina, da je i to bezbedno i itekako efektivno.